Udahni duboko. Izdahni polako. Seti se trenutka kada si volao iskreno, iz dubine duše. Onako da nisi tražio ništa za uzvrat, da ti je bilo dovoljno samo da voliš. To je snaga srca. Svet danas često uči ljude da budu hladni, da vole sa rezervom, da štite sebe tako što nikome ne daju previše. Ali srce ne zna za polovičnu ljubav. Srce zna samo za iskrenost. Kada voliš srcem, ti menjaš i sebe i svet oko sebe. Jer ljubav nije samo osjećaj, ona je snaga koja pokreće. Snaga da oprostiš kada bi drugi osudili. Snaga da ostaneš kada bi drugi otišli. Snaga da veruješ i kada sve izgleda izgubljeno. Možda ti se čini da je tvoje srce ranjeno, da je davalo previše. Ali znaj, svaka ljubav koju si pružio nikada nije bila uzalud. Jer svaki osmeh koji si nekome izmamio, svaku utehu koju si dao, svaku ruku koju si podigao, to je svetlost koju si uneo u ovaj svet. I svet zbog toga više nikada nije isti. Kada voliš srcem, menjaš i one oko sebe. Možda nikada neće saznati koliko si života dotakao. Možda nikada nećeš čuti reči zahvalnosti. Ali to ne menja istinu, da je tvoja ljubav ostavila trag. Ljubav iz srca ne traži savršenstvo. Ona prihvata, ona leči. Ona vidi ono što oči ne vide. I baš zato menja svet. Jer svet ne može ostati isti pred iskrenim srcem. Zato nemoj se plašiti da voliš cijelim srcem. Ne dozvoli da te povrede pretvore u nekog hladnog, zatvorenog. Jer srce koje voli do kraja, ono nikada ne gubi. Možda ćeš izgubiti ljude, možda ćeš izgubiti bitke, ali nikada nećeš izgubiti smisao. A svet danas, više nego ikada, treba ljude koji vole srcem. Treba srca koja veruju, koja se nadaju, koja grle bez reči. Jer jedno iskreno srce može zapaliti hiljade drugih. Kada voliš srcem, ti menjaš svet. Možda ne ceo, ali nekome menjaš sve. I to je najveći dar koji možeš da ostaviš iza sebe.